Каква е то пушка измеѓу ногу? Ево и моје пушке, сине. Он ту. Идемо данас да видимо шта је речи на оме, гле. Знате ли, Лейзија? Знамо. Жена ме вара се Лейзија. А ти ма жену. И сад не знам чим да убијем жену, ом пушком, сине, и лом сјекиром. Дајте ми неки женски завет. Пушка сјекиром. Са сјекиром, сине, хвала ти пуно. Ево, јавит ћу се ја вам док убијем жену. Па ћес ти, брада, јебем у живот. Где сам живот и кобилу? Сад не знам чим жену да убијем са ом пумпарцом и лом сјекиром. Шта ти кажеш? Па сад им обишим убијем, оно наживо. Pa če si ti, brat, žar koreliju, jel buba ili žar, ko je? Neću! Evo, obukle me ko klauna i drže me ko taoca. Alo? Evo, uš dvojica i hoće, brate, da me jebu. Zovi hitnu, zovi bilo koga. Evo ti moja adresa, Hame Pičkonje 68. Zovi hitnu! Sine, omčo, ede, zovte hitnu, evo mi hoće da me ubiju! Zovte hitnu, evo mene u ulici! Omče, poguzije 78! Omčin je šupak u pitanju. Sine, koliko godina imaš? 13. 13 godina, imaš sine djece? Ima, troje. Mašala, imena je moj otac mlad dobio, moj otac je Goldenito, da ima u Barceloni. Radnike, radi se. Jesi vidio Mesija? Nisam. A da vidiš, uvali mu jezik umjesto mene. Dobro, bude. Ono mnogo. Jesi se prepuo, sine? Jeba ću ti mater preko iPhona. I'm a kebab, sine! You understand?! I love you! I love you! Yes, I speak English very, very bad! I am clown. Okay. I am fuck you. А что ты говоришь? Я же не понимаю, что ты говоришь. А, понимаю, по-русски понимаешь? А ты речи дракичка, ты моя пичка. А Казахстан! Да! По I am Борат! По чести лимун зимун! По како е, сине? Шта има ко тебе? Како ти мати, отец? Где су они? My sister! My sister! Курцијев! Де ми рец, како би ти осћало онај, кад би ја тебе кресно, сине? Fino, jel da dušo moje? Moj brate! Nigerija, my sister! You my počisti! A našto izgledaš, brate moj? Ko da te je sad autobus udario, tako si im fin svjež. Hello, my brate! Hello! I'm fine! Fine! Fuck you, mother! My brother! Oh my god. Fuck you! Fuck
Fuck you! Fuck me! Fuck you! Fuck me! Ha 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 ha!